Radili smo Revicare prvi put i rezultati su više nego dobri. Ove godine smo imali nezapamćene prinose koji su išli čak i preko 10 tona po hektaru. Mogu slobodno da kažem, pšenica jako dobro izgleda i u dobrom stanju i dobre prinose ostvarujemo s obzirom kakva je teška godina bila. Revicare dolazi iz kompanije u kojoj mi imamo poverenje i čije preparate, ne samo fungicide i ostale koristimo. I verujte mi da sve ono što sam očekivao Revicare je ispunio. Bio je brz, bio je efikasan i izuzetno je kvalitetno odradio svoj posao. Pravo rešenje za prvi tretman, a i za drugi tretman pšenice, jer snažno deluje, brzo deluje, nema rezistentnosti. Ako me pitate da vam opišem Revicare, ja bih samo rekao efikasan. BASF. We create chemistry.